Pozdrav ljudi, evo nas ponovno u dugo iščekivanu epizodu Limon Challenge-a. Sa nama je moj brat Boris. Evo ga. Tapše tamo. Znači, radit ćemo Limon Challenge. Odigrat ćemo 2 partije X-Oxa i 2 partije Zimi Zami Zoom. Znači, radit ćemo jednu partiju X-Oxa i jednu Zimi Zami Zoom. Sveukupno će biti 4 partije, znači, sa X-Oxom i Zimi Zami Zoom. I onda krećemo na Limon Challenge. Evo tu je limon. I znači neće imati kako igramo X-Ox, kazat ću vam pobednika. Naravno, gledat ćete moje lice dok igram. I onda, ajde, kreni Boris. Ti prvi igraš. On je X, ja sam Ox. Ja ću ovdje. Stvarno, ko bi rekao. Prvo me je pobedio. Jedem limon. Aj, idemo prvo parče. Ovo odseko vidjelo. I koru pojela. Cijelo. Koja nam je ostalo brze. Dobro, idemo sad igramo Zimi Zami Zoom. Ko bi rekao, Bog ćemo odrati kao i challenge onom što sam povratio. Jeste. Idemo. Znači, Zimi Zami Zoom. Jednako, Zimi Zami Zoom. Ne igramo Zami Zami Zoom. Ne, pa da, igramo i u to. Znači, eto. Da sam znao, ja bi stavio makaz. To je to, znači, i Boki sad jede limun. I da se lepo vidi. Vidi se. Ne vidi se, dođi ovdje, ne vidi se od Ajde. tuca. Evo, ovako se bolje. Bože, ulazi. Otkri onako samo korec. Čudo postići ili mene Zimi Zami Zoom. I on je pojel. Znači, vratimo se na X-Ox. Naravno, ponovo ponavljam, neću snimati kako igram X-Ox. Zato nezgodno mi je sa kamerom onda snimam, tako. I, znači, evo krećemo sad na X-Ox. Sad sam ja X. Treći put kažeš da igramo paprikave makaz, a ne Zimi Zami Zoom. Okej. Biće nerešeno. Mogu se raditi. I nerešeno. Da, nerešeno. Igramo znači još jednu partiju. X-Ox. Pošto je nerešeno. Ajde, kreni, ja sam stavio. Evo i ja sam. Izvinjavam se sad što ne sam, bit će malo glup klip, ali šta se radi. Uala, sam te spustio. Ko je to pobedio? Lano je povedio X-Ox ponovo. Okej. Uzet ću ovaj. Sve okej. Idemo. Pa da se bacimo na posao. Bok, evo snimi me ti. Ima prirodnije. Lepo. Prsti skloni malo. Osjećam te. Ti pojedeš više od mene. Ti uzmeš i koricu. Ljudi. Idemo Zimi Zami Zoom. Idemo na Zimi Zami Zoom. Paprikave makaze. Da. Zacima. Pravo, da. Idemo. Sačkaj. Papir, kamen, makaze. Pobedio me. I ovo me, znači. Sadno. Pukao sam. Radimo još jedan Limon Challenge. Znači, 3, 4. Simo. Ljudi, moram da mi koštice. Ja sam pojedio. To je bilo to za epizodu. Ako se sviđa, lajkujte, šerujte, subscribeujte i... Like sa sub. Sub za like. Dobro, veri se. I naravno, lajkujte, šerujte, subscribeujte ako već niste spomenuli, mada mislim da jesam. I znači, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!